Rekla engleska kraljica, ako je ovo bravar, ja nisam engleska kraljica. To je prvo što sam ja zapamtio, a drugo, posle toga on meni kaže, ali Zahar, pa ja sam čuo da ti nisi angažovan politički, nisi u partiji. Ja kažem, pa znate šta, ja sam eto, nisam imao vremena, pa kaže, ti si nas sve prevario. Rekao, i vi ste prevarili, čitao svet, pa nikom ne može ništa. A njegov šef, adjutant Basarić, neki Đorđe, koji je bio i predsednik Lole, uhvatio se za kosu i kaže, ubit ću te izal njegovih leđa. On kaže, ništa, ovo je najbolji štos koji sam čuo. Bravo, Zahar. Zahar, postavite jedno pitanje, Tatjana. Tatjana, ti si već moja krvna grupa zato što sviraš instrument koji ja kad budem umro hoće da mi stoji u obliku violine i da napiše hvala ti draga, kao Di Stefano što je fudbal posvetio. Zašto voliš violinu? Zašto se opredelila pored tog instrumenta za violinu? To bi interesovalo sve nas. Ne znam da li gledalci znaju, ali možda sam, mislim, novinarima već rekla, odgovorila to pitanje. Potičem iz muzičke porodice. Moja majka je bila profesor, prvo u jednoj nižoj srednjoj školi, kasnije je došla na fakultet, ali posle mene. Moj otac je akademski slikar i naravno iz takvog jednog miljeja, kako da ne budem violinista, pa vrlo jednostavno, majka me povela na koncert u školi, takozvani interni čas, gde su svirala deca raznih uzrasta. Bio jedan dečko koji je svirao violinu, ja sam se zaljubila naravno na prvi pogled u dečaka i violinu i tako je krenula moja ljubav od četvrte godine. Hvala dečaku. A posle je došao Dragan koji više liči na kontrabas, ali je i to žičan instrument koji ima muški sonoran ton i liči na veliku violinu. A to ću da čuvam posle, ono ako imamo šalu, ako još bude vremena, biće šala o kontrabusu. Dati na pitanje za Renata. Pa za Renata je ozbiljno pitanje, obzirom da nije popularno danas imati te, da kažem, humanitarne fondove i zanima me prosto kako je rešio ovo vreme da osnuje tu humanitarnu organizaciju, što je vrlo korisno, opet vrlo nepopularno obzirom na te razne afere koje kruže u poslednje vreme. Pa, jeste opipljivo pitanje i zašto sam krenuo? Zato što volim da pomažem ljudima. Mene u Požarecu svi znaju kao kuma, kao brata, kao, mislim, ovi prosjaci koji su pulici. I ja ih obavezno nazivam policajcima ili tako nekim biznismenima koji meni naplaćaju rampu. I sad oni stoje tako po ulici, normalno prosjaci su. Ja kažem, koliko mi je danas kvota? Oni kažu, pa negde oko 100 dinara se kreće. Tako da uvek dam koliko imam, naravno. Ona je briše prozor, ona je stakla. I tako da su me svi znali kao nekog, eto, koji voli da pomogne ljudima. I onda iz tog nekog pomaganja ja sam rešio da to sve nekako uobličimo, da to bude zvanično. Šta me navelo? Navela me bolesna devojčica mog komšije, dugo su čekali dete, onda se desilo to što se desilo, ona je obolela, sad se trenutno leči, taj postoporavak ide kako treba na boljitku, vidi se da je dete živnulo malo i kako da pomognemo da to, ali da sad pomoći to, a sad se ovo dešava s ovom fondacijom, vidi, ovo su prozvali, pa nemoj ti sad da se to desi, sigurno će neka politička partija da uplete tu ruke i tako dalje. I onda su me napali, ja sam samo hteo da pomognem, da napravim fondaciju i onda sam naišao baš na to pitanje, vidiš kako su svi izikani, nemoj i tebe da zlupotrebe tvoje ime. Tako da sam ja odmah dao do znanja svim političkim partijima, ja sam tu u Požarecu, na vlasti su ovi ljudi ili oni ljudi u opoziciji, ovi, ja sam ih nazvao GPS, SMS, SRS, DSS ili kako se zovu, molim vas, dođite mi kao prijatelji fondacije, pomozite,
A to da li ću ja da zloupotrebim par ili ne, to sam ja rešio sa mojim prijateljima s kojima sam osnovao. Nemamo nikakav direktni kontakt sa tim žiro računom, otvoren je samo zbog dece koje su bolesne. Bravo. Da, to je pored ovog posla kojim se bavim, oni su mi pitali kako ćeš da izdržiš se ti to. Pa rekao, eto, našao sam jednu dobru prijateljicu, ona je sekretar udruženja, to je fondacije, i ona mi sad bukvalno završava sve poslove kad sam ja tako. Danas me 5 puta zvala da mi kaže da smo obezbedili ozvučenje za subotu, da se deca odazivaju, da donesu lutke za naše dečje deljenje. Tako da, eto, dešava se nešto, imam ko stoji iza toga i mogu da vam kažem da smo baš zvanično krenuli, registrovali smo se u APR-u, sve smo redovno platili i to je to. Lepo. Jedno pitanje za Cecu. Za Cecu? Da. Ne daju Cecu. Da, pošto sam ja Cecu upoznao sad ovako zvanično, a čuo sam za taj čuveni čuperak, s obzirom da se bavi takvim poslom, koliko je to teško i reci mi, ovo je prvi i drugi, koliko sam ja čuo od tebe, da je ovo treći CD koji bi trebalo da se izda. Pa mi reci nešto o tome. Da. I primate li neke koji žele da se uključe u taj rad? Da, svakako jeste, ovo je treći po redu CD, ali imamo od početka, koliko je teško, pa teško, to je diskutabilno, koliko je teško, ali ću ti kažem da je mnogo lepo da raditi sa decom, evo ti se na neki način se sad uključio, slušam te čuperak, isto mnogi humanitarni koncert ima i za sebi, uglavnom su humanitarni, ali posle svega se osjećaš sigurno ispunjeno. To. To je taj osjećaj te lepote. Ja kažem, neke... volim moj jastuk i volim moj krevet. Tako je, taj miran san. I mirno zastavljeno. Tako je. Tako je. A što se tiče gostinu disku, naravno, mi imamo, sa nama se snimaju ovog puta pesme Nenad Knežević Knez, Peđolino, Milja Subota, Petar Zarija pevač Zone B, jedan blues pevač. I naravno, Renato, ako se raspolože, naše zadovoljstvo... Ovo je ovako zvanično, da? Da, mi te zvanično pozivamo. Evo, mogu da se pridružim. Evo i da. Imam 2 sjajne pesme za decu. Jao, hvala, hoćemo. Neki peva, Renato, ali nemojte treću, suzu, besplatno, odmah. Nema treća suza, nego evo, ja ću dati pesmu, ti ćeš pevati. Bravo, hvala. Evo, zabeležili smo. Hvala. A zove se Detinjstva, rani predeli, kad mladost prođe, vredeli. Bravo. Budući srednjoškolci, ako ste vredni, talentovani, ambiciozni i spremni za usvajanje novih znanja, prva privatna srednja frizerska škola Vojkan iz Novog Sada je pravo mesto za vas. U adekvatnom prostoru, teorijsku i praktičnu nastavu obavlja stručan nastavnički kadar. Jedino vam treba dobra volja i želja za učenjem. Uz redovne u frizerskoj školi Vojkan vrši se upis vanrednih učenika za prekvalifikacije i dokvalifikacije. Privatna frizerska srednja škola Vojkan nalazi se u Novom Sadu na novoj adresi Vojvodinskih brigada 13. Frizerska škola Vojkan. Došli smo i do muzičke fote i ovoga puta to će odraditi Par Nepar band www.parnepar.com i evo prvi će im se pridružiti Riki Lugonjić, jedan aplauz za njih. Da, gore gleda, gore gleda.
Bravo, Riki. Igor odno može na scenu. Aplauz za Igora i par neprobenih. Ajde. Za sve koji slavaju, da mišite pravi. Ajde, ja tebe volim, volim ko Boga, al sreće nemam, nemam zbog toga, jer ti mene, ti mene ne voliš. Od ove tuge lijeka mi nema, puklo bi srce i da je stijena, jer ti mene, ti mene ne voliš. Odem li u Venuću, ostanem li poludeću, a sve mi je jedno, zbog tebe sve jedno, umreću. Odem li u Venuću, ostanem li poludeću, a sve mi je jedno, zbog tebe sve jedno, umreću. A sve mi je jedno, zbog tebe sve jedno, umreću. Da, prebacio mikrofon Olju, gledamo na sceni. Aplauzi za Olju i par neprvene. Godina je prošla, a na mome srcu leži ista želja. Ne mislim na tebe, ne želim te čak ni kao prijatelja. Mojom ulicom ne prolaziš, ali mi u snove dolaziš. Meni dušom duguješ još to, da budemo noćas zajedno. Ja ne krivim nikom, jednostavno nije nam se dalo. Ali tako želim, da te noćas zagrlim još samo malo. Uživali smo u dobroj pesmi. Hvala još jednom par nepar bendu. www.parnepar.com 064-24-202-88. Ukoliko želite da ih kontaktirate. Olja, hvala, uživali smo. Hvala najljepše. A mi sad gledamo i slušamo i Radmilu, je li tako? U pitanju je pesma Anđeli braću. Aplauz za Radmilu. Aj, aplauz.